Keš kredit Raiffeisen banke sa povoljnom kamatnom stopom možete podići na period... Izvinite, jel može mala pauza? Može. Hoćete još jednu pauzu? Može. Nekada su stvari zaista jednostavne, jer ratu naše kredita možete pauzirati jednom u toku godine. I to može? Može. Neverovatno kako je lep ovaj svet. Šta ti nije jasno? Keš kredit Raiffeisen banke sa povoljnom kamatnom stopom možete podići na periodu... Jel može malo tiše? A ako oročim na 16 godina... Ne može. Ne može.